Nije taj bal totalno zablesavio, a? Jednom se u životu slavi matura, čo? Da, jednom se slavi matura, ona ga je preduvala. Najkritičnija trenutka. Nemoj tako, mane. Sjećaš se da smo i mi pred dve godine očekivali od tog stavlja brda i domine, čoveče? A tad nije bio rat, tad nisu bile demonstracije, kako ja znam, a? Pa šta ja sad treba da radim? Treba da prestanem da dišem, da jedem, da pijem, šta? Ajde, već čoveče, si malo, dođi sebi. Kako da nas neko pita šta mi hoćemo, šta nećemo. Iako nećemo, primoravaju nas. Oni nas jednostavno primoravaju, ne mi. Primoravate nas! Meni kažeš komšija, a? Šta je? Šta je bilo? Šta hoćeš? Šta je? Ja se izvinjavam, oprostite. Oprostite, molim vas. Mane, ti si u posljednje vreme mnogo počeo se baviš politikom. Šta se desilo? Su te popalili oni tvoji pajtosi sa faksa, a? Ti ćeš da mi kažeš, jeli? Jesi ti prošle godine za vreme demonstracije tu kod pandurima? Ili jesi? Da mi sad pitaš što sam tu radio? Ne bi znao ti kažem. Jesi tebi panduri rastopali glavu na mostu dok si snimao za tu jebenu televiziju, ili jesi? Manojevo, od svega mi ostao samo ožiljak na čelu. Ništa više, samo ožiljak.